Svima je poznato da Sandra Rešić, pevačica i bivša učesnica realitija, bliska prijateljica Jovane Tomić-Matore. Ona se oglasila u jeku haosa njena drugarica i supruge Anite Stanojlović, koji se trenutno dešava u eliti. Rešićeva nije krila razočarenje, istakla je kako je sada isplivalo sve ono o čemu je sumnjala, a potom dodala i kako je Jovaninoj majici jako teško. Matorina mama nije dobro, ne zdravstveno, već psihički, jer je znala da će do ovoga doći. Ne može da veruje, plakale smo do 4 noći, jer je ona starija žena i nije zdravstveno najbolje. Ja ne znam čime i kako da je utešim. Pa kao smo preživele sinoć. Samo jedna stvar, nadam se iskreno, po cenu izlaska iz realitija, da će Mator ovo držati. U suprotnom, ako oprosti, evo iskreno da ti kažem, na mene može da zaboravi kao prijatelja. Da ja, sinoć, kao i njena porodica i drugi prijatelji gledamo kako se neko raspada pred našim očima, a nismo tamo da joj pomognemo, a da se desi da oprostiš sve ovo, zaista, započela je Sandra i dodala. Želim samo da znam razloga zbog čega, je rekla Matej. Pričat ću ti zašto moram da se udam. E, kad to čuje, onda ću imati šta da kažem, rekla je ona. Sandra smatra da je Matora sada konačno naučila lekciju. Sada je Matora u šoku. Mislim da je do sada niko ovako nije izdao. Ne samo u smislu prevare, varale su nju i druge ribe. To znam iz njenih priča, ali ovog puta je otišlo predaleko. Mislim da se prvi put potrudila da prihvati sve, da ode protiv svoje porodice, da se ljudi kukali naglas tamo da se ne pravi ta svadba, ali ona terala svoje. Ne znam da li mi je drago što se sve ovo desilo, da konačno jednom nauči kako treba da živi ili da i ja plačem sa njom. Eto iskreno, rekla nam je Sandra i nastavila o Aniti i njenoj majici. Iskreno ne mislim ništa više o toj devojci, niti želim. Laž koju je smislila ona i njena mama da je ja pljujem napolju, a pritom se nijednom nisam oglasila, jer do pre 5 dana nisam ni znala komplet istinu. Kraj je svih krajeva. Em si je ti varala, em je okrećeš protiv nas, ne znam kako, i da li ima srce i dušu ta devojka, i kako misli da će joj se vratiti sve ovo, rekla je Sandra.